Ja u tom momentu sam se konkretno borila za sestrin život i onda kada su počeli ljudi da mene brane, moji prijatelji da brane od bukvalno, znači aždaja koje su htjele da me pojedu, zaštitila me moja velika prijateljica, moj veliki drug, neko ko je stvarno uz mene bio i u lošem i u dobrom, to je Jelena Karleuša. Tako da onda sam ja morala da odgovorim na moj način. A reci mi da su ti se javile možda u tom trenutku? Ma ne, ko da mi se javi, znači, I da ti kažu kao, šta mi kažu, ma ne, da li možemo da odradimo? Pa da vidi da smeju i da treba da se jave, javile bi se, znaš. Tako da niko se nije javio, nema ni potrebe, u svakom slučaju ja pesmu izvodim sama, kao što sam malo progovorila za medije, znači ja pesmu izvodim sama 2019. u Saba centru kada je bilo 30 godina moje karijere, ja sam tu pesmu uvrstila, ja tu pesmu nikada nisam prestala da pevam kako je snimljena i ja sam jako ponosna na tu pesmu i pevaću je i apsolutno. Tako da one su se samo nadovezale, znači na postojeći i onda su smislile pokvaren, onako mali plan, ali dobro, znaš, mislim, ništa strašno i mir, niko nije kriv, vidjet ćemo na kraju. Da.